Kate, šta radiš? Ja moram da zavežem svoju haljinu da mi se nešto ne vidi. Ne moraš, tu je cvija, tako ne moraš da brinu. Ovako, Teodora, stani ovde. Ej, to je tvoja strana. Treba bi Teodora, jel vi se vidiš? Da, okreni se. Nažem se, ništa, idealno. Ništa, to je top. A nije kao da kamera snima. Kate, ti stani onda ovde. Okreni se leđima. Stvarno, mislim, prvo glavno. Jota, idi tamo, dođi ti. To mi je malo, ja ću ovde. E, tako. Dakle, Marko vas upravlja. Molim vas da izvedete ovu igru uspešno. I da, ako padnete, sve propada. Ajde, ko će prvi, samo da vidimo, idemo. Evo ja ću. Krećemo od cvija. Meru kazaljke na satu, da znate, da bude sve. Znači, moramo od cvija, Jota, Teodora, Kate. Ajmo. Tako je. Evo. A neka muzika? Za cviju kaže ovako, leva ruka žuto. Već smo počeli. Ovo je levo ruku. Ajde, svija lepo za narav. Pokaži mi još jednom. Nemoj, nemoj, znam da uživaš u tome kad te pipnem po ramenu, a nemoj tu. Je li to leva ruka, sigurno? Jeste, jeste. Odlično. Čekaj, možemo da se pomeram kao što je njemu. Ne, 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 stavno stoji. Idemo, desna ruka crveno. Desna ruka crveno. Lepo je ovo kad kreneš rukama, je li tako? Za Teodoru. Već me boli noga. Leva ruka zeleno. Šta je s rukama? Meni će prvo noga. Još i tebe na ruku i odlično. Daj mi žuto da ga zgazimo ovde odmah. Za Đotu. Leva noga zeleno. Leva noga zeleno, onda ću ovde. E, ne možeš da menjaš. Ne možeš, moram sa koje pozicije. Moram ovde, ja. Leva noga zeleno. Da. Za Cviju, desna ruka žuto. Ajmo iz. Tako je, Cvio. Makarena. Sad, Đota! Sad! Leva noga zeleno. Do, držite ga od pozadnje ovako. Zija se šalim. Pa ja znam da ću ti. Pa sam te pitao malo pre. Da. To, bravo. Teodora. Desna ruka plavo. Đota. Nemoj samo mi kažeš desna noga zeleno, jer ovo neće moći. Desna noga plavo. Preskoči, ajde, bro. Tak? Ja kažem da imaju nešto. Ne dižem glavu. Ne mogu i konca. Katarina. Leva ruka plavo. Dobro. Dobro je. Teodora. Pa ja pobeđujem ovde, vidite što. Leva noga crveno. Znala sam. Pa probaj, pa šta? Pa probaj. Ajde, ajde, moraš ti. Pa deće, čekaj, stani. Probaj. Stani koleno i ovo. Evo, to. Probaj. Nema, nema šta. Možeš, probaj. Ajde, važno je. Nemoj da mi važno je. Mnogo je. Pošto je gledalci, ako su upravo uključili ovu emisiju... Možeš, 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 ja ne znam o čemu se radi. Moraš ovde, iza. Ne. Teodora, još malo, još jedno polje ti fali. Teodora mi štikom probila ruku. Ajde sad, prodi. To. Evo, bravo, viš da mora. Bravo, Teodora. Aplauz, molim. Bravo, Teodora. Za Đotu, desna ruka plavo. Strašte. A ne, ajmo. Desna ruka plavo. Ako nemate slobodno polje... Ja kao da igram ragbi. Ako nemate slobodno polje, onda ispadate da znate. Ajmo još malo, mislim da su još 2-3 poteze i kraj. Za Cviju, desna noga, zeleno. Ma, nema šanse, ljudi. Nema gde zeleno, ma što moja, tako da ću ozdra. Ispod Teodorine... Katarina, desna noga, plavo. Šta, vrati, si ovdje ispao? Nisam, nemaš plavo slobodno. Ti ispadaš, Katarina, nemaš plavo slobodno, nažalost. Au, brate, trenujem. Teodora. Leva noga zeleno. Možeš, možeš ti to. Teodora, možeš ti to, možeš ti to. Ko pobedi, šta dobija? Ništa, ide negde. Šamar u glavu. Dobro. Pa ne znam sad gde, nemam. Đota, desna noga crveno. Dobro je, Teodora. Ja, Đota, srećam u životu. Desna noga žuto. E sad. Bravo. A kako? Đota. Šta on leva ruka, si napravio od nje? Leva ruka žuta. Šta je? Radite to, bravo. Moram da se odbranim za ono zbog cvije. Ko je sledeći, stani? Đota, prestani više. Ja ne mogu Teodora, ne nešto loše. Molim. Grčme hvata noga brzo. Crveno. Ajmo, možeš još ti po to. Jedan potez. Idemo. Leva noga crveno. Đota. Ne mogu lepo, ne mogu. Bravo, bravo, Teodora. Teodora, to je to! Ja, za nije trebalo još 10 minuta da sedi u emisiju? Da, inači ne mogu. Svaka čast u formici. Kate, svaka čast u haljine i svega toga. Nije bilo lako raditi. Ali vidim, devojke, razgibane ste, u formi ste. To je to za svaku pohvalu.